zahvalim što ste došli. Meni je jako drago što ste se ovako okupili u značajnom broju, što vas vidim ovde. To ću malo da vam ispričam kako je sve ovo krenulo. Ja sam se proselila u Šabac pre 2 godine i tako prvi utisci su bili mirnoća, reka, sve teče nekako utkano, slatko, mirno, za razliku od Beograda koji je jako bučan i naporan grad. Tako da mi se javila ideja da eto to možemo da pretočimo u neku umetnost i konkurisala sam na ovaj konkurs Kreativne Evrope i ideja je bila da se ta duša mačve u stvari spoji sa nekom savremenom umetnošću. I konkurs je prošao, Evropa nas je izabrala, pozvala sam umetnice. Cilj tih kulturnih projekata je da dolaze ljudi iz inostranstva i da tako kroz tu mešaninu pokušavamo da nešto naučimo više o sebi. Da učeći o drugima, u stvari učimo o sebi. I ove radovi su, vidjet ćete, na kraju ispali prilično povezani. Iako mi nismo međusobno komunicirali šta će ko da uradi, šta će ko da napravi, šta će ko da povuče iz toga što smo slušali po galerijama, po muzejima, priče o nošnji, o tradiciji, kako se tada živelo, ali u suštini svi smo primetili tu jednu crtu i svi smo se fokusirali na ženu i njenu ulogu kao nekog u stvari stuba koji nosi celu kuću. Žena je u mačvi bila jako, jako vredna, ona je sve radila, znači od njive, preko tkanja vunice, preko kuvanja, znači sve je proizvodila sama. Bukvalno je celu tu nošnju koju vidite na ovoj devojci, ona je to sve sama tkala. Od trenutka kada se sadi zemlja do trenutka kada se to na kraju šije i ove čipkice pravi. Muž je bio taj koji je bio ono što se kaže spoljašnji momak i ako treba nešto, na primjer ove zlatne niti ili te neke perlice koje nije on mogao da napravi, on je to donosio sa pijace. Tako su nam u muzeju ispričale. Sad šta je karakteristično i šta smo mi primetili ovde za maču, jeste da žena ima pozadi tu kecelju i napred. To nije, da. I ona je posebno ukrašena, što je bogatija, to ističe njen status, da je ona ovako i bogatija i moćnija kući. A takođe govore, nije smela da izlazi iz kući ako ne nosi tu kecelju. Znači, ta kecelja u stvari označavala da je ona zauzeta i nije bila pristupačna drugim muškarcima. Drugo, ona ima maramu. Znate, Šumadija je kosa vidljiva, a ovde je uglavnom maramna bila preko da se ne vidi kosa, što opet nekako ukazuje na taj neki konzervativizam, dok su muškarci bili prilično evropski ovako bučni sa šeširima. A to je nešto što smo nije primetili kao da je karakteristično za maču. I još nam je koleginica kusac iz muzeja rekla da je jako bilo to rigidno, znači žena isključivo morala da bude u kući, izlazila je samo kada su bile neke posete, venčanje, verovatno ili neke slave i sve ostalo i radio muškarac. Tako da zbog toga verovatno je ta priča nas i pogodila sve i svaka devojka je ovde umetnica dotakla tu temu, odnosno ulogu žene i u stvari da je ona na neki način i žrtva, ali opet je kroz taj svoj rad i kroz tu svoju prednoću ona u stvari postanje ona boginja, njeno božansko izlazi na videlo. Meni je bilo isto, evo još kratko sve završen, jako mi je bilo interesantno, ja kad sam radila ovaj rad sa ovim kružićima, to je reciklaža, ja sam htjela da napravim kao neki narodni vez, u nekom modernom izrazu da izgleda kao pointilizam, kao kompjuterski rad. Ali desilo se to da je taj simbol koji sam ja maslinice uzela, taj kao krst koji ide i ukusno i ovako kao pravi krst, simbol u stvari majčinstva, simbol majke. I zove se Mara. Ta Mara je iz mitologije iz Letonije, to se isto slučajno pogodilo, a naša umetnica iz Letonije, ali takođe ima i u slovenskoj mitologiji taj znak znači bagatstvo ili bogatstvo, plodnost, neko obilje koji u stvari prezentuje tu eto boginju, majku, ženu. Zemlju kao simbol plodnosti. Tako da je u stvari cijela izložba posvećena životu, lepoti i ženama. Naravno i muškarcima, ali ovako jednom, da kažem, iz nekog ugla žene, pošto smo mi sve žene se skupile ovdje. Tako je, hajde sada napravim jednu malu pauzu da čujemo naše, da damo malo pažnje našim gostima koji su nas ovde dosta podržali. Pa da onda malo čujemo utiske naših umetnica.